Sud proglašava Srđana Stefanovića krivim za teško delo protiv opšte sigurnosti. Zato što se ne sećam ničega, a moram da se sve... Kako znate da je ovo Sašino telo? Ko je radio DNK analizu? Ja odlično znam kako je biti udovica u Srbiji. Hoću da vidim sina. Jedini izlaz je bio pokriven sa 5 kamera. Oni kažu da kamera nije radila. A da je kažeš? Šta da joj kažem? Kako se zvala ona devojka? Nataša Vraniš. Ja sam inspektor Dejan Štrbac. Zašto ovo si Nataša zvala? Ne vjerujem u iznenadnu smrt čovjeka koji ti duguje 1.000.000 eura. Pogledaj ovo. Jesi ti imao nešto s njom? A ti stvarno misliš da bi te prevario s pripravnicom iz naše firme? Pa ću ti mater za ovo. Molim da joj kažem. Da li ste nekada vidjeli ovakvu penkalu? Samo klimnite glavom ako ste ga skoro vidjeli. Ako ovo izbije u javnost, najebali smo. Nisam ja čovjek sa kojim ti treba da razgovaraš. Čim da pričam, ja čuješ? Mi smo vezani za ovaj.